Turnir u malom fudbalu koji se u Laznici tradicionalno organizuje 7. jula održan je i ove godine. U finalu su igrali ekipa Trujić Kompani i OFK Selište, a krajnji rezultat utakmice je 6-4. Finalista turnira Laznica 2016. je ekipa Trujić Kompani iz Laznice, a na turniru se nadmetalo ukupno 8 ekipa seniora i 4 juniorskih. Takmičenje je organizovala mesna zajednica Jedinstvo. Turnir je protekao u jako lepom ambijentu, ekipe su igrale pošteno, sudije su sudili pošteno, nikakav incident se nije dogodio, bile su sitne povrede kao kolena i tako, klizanje ogrebotine, ali ništa strašno, znači sve je proteklo u najboljem redu. Koliko ekipa je bilo? Bilo je 8 ekipa na ovom turniru i bilo je malih igrača, juniora i tako dalje. Događaj je bio jako posećen, a posebno finalne večeri, kada je publika verno navijala za svoje favorite i tako samom takmičenju dala još veći značaj, na čemu su organizatori veoma zahvalni. Posebno se zahvaljujemo gospodinu Safetu Pavloviću i lokalnoj upravi, samoupravi. On nam je pomogao puno u ovom organizovanju, zatim mesna zajednica i imali smo malo sponzora zato što, eto kao što vidite, danas je nestašica i niko nije mogao baš da nam pomogne toliko puno. Ali u odnosu na druga mesta u opštini mislimo da smo jako dobro odradili ovaj turnir i da smo jako zadovoljni, imali smo dosta posetioca, tako da se nadamo da ćemo sledeće godine imati još više i da ćemo to još bolje i vedrije i organizovati i da će nama svima biti još lepše. Generalni pokrovitelj turnira bila je opština Žagubica.